ekipa iz Požarevca, je li tako? Da, da. Mi smo preduzeće biohrane i bavimo se prometom na veliko i malo organskim voćem i povrćem. Kakvi su vam utisci od juče ste u Pirotu, kako vam se čini ovaj sajam nekakvih preduzeća? Pa jako je zanimljivo i lepo, pre svega stečemo novo znanje i delimo iskustvo sa ostalim učenicima koje su to radi, na primjer, da